Rekonstrukcija u toku pozorišta Boško Buha. Mi se priključujemo akciji koja treba da pomogne sanaciju njihovih prostorija. Imamo i karte za vas. Dakle, pozorište Boško Buha, večernja scena, dva puta po dve karte, 20 časova nedelja i predstava Egzekutor. I 31. dakle 12 časova u podne, dva puta po dve karte takođe, predstava Crvenkapa. 2650485, javite se što pre i idite što više u pozorište. Mi u nastavku emisije za Beograd govorimo o tatama u Srbiji, o roditeljstvu, o tome kako se očevi danas ponašaju, koliko im je teško, znamo koliko je majkama teško i to nekako često slušamo u medijima, ali kako se osjećaju očevi i kako oni danas vaspitavaju svoju decu. Sinoć je bilo o tome reči u Domu omladine, od 19 časova je održana tribina Tata ti si lud pod nazivom, a sa nama je Miša Stojiljković, novinar i psiholog koji će nam pomoći da obradimo ovu današnju temu. Dobrodošli. Bolje našao i hvala na pozivu. Kako žive očevi u Srbiji? Pa žive slično kao i majke, nema tu mnogo razlike. Očevi su malo više u fokusu u poslednjih nekoliko godina, jer se meni čini, a i dobijam potvrdu za to od raznih ljudi sa kojima razgovaram, da su očevi sve više uključeni u vaspitavanje i podizanje svoje dece. Ja mislim da je to dobro i nadam se da će tako biti i dalje, da će očevi sve više biti angažovani. Međutim, jedan od ključnih problema sa kojima se očevi suočavaju jeste to što nemaju dovoljno vremena da putuju s decu. Da. Kod nas u društvu je situacija takva da muškarci imaju tu sreću da su zaposleniji od žena, ali to znači da su manje u kući sa decom. A sve više muškaraca koji bi želeli više vremena da provedu sa decom, i onda su sad te dve stvari, posao i porodica, u sukobu, i onda pokušavaju da nađu razne načine kako da pomire i jedno i drugo, jer se ne može, jel da, bez posla, a deca su s jedne strane najveći posao i najteži posao, po znacima navoda, s druge strane najveća ljubav u životu. I onda se svi trudimo negde da izbalansiramo te dve stvari. I ta griža savesti zašto nismo kod kuće, zašto smo negde drugde. Jeste, jeste. Mada je dobra stvar oko te griže savesti da nije toliko bitan kvantitet koliko kvalitet. I jeste važno deci da što više imaju roditelje uz sebe. Ali to ne znači da sad treba da budemo po ceo dan sa decom i da sedimo zajedno i da blejimo u TV ekran ili ne znam. I da se od osade svađamo. Da tata kucka na potastaturi, a dete na mobilnom telefonu, nego kad smo zajedno, da onda stvarno smo zajedno na podu, da se nečega igramo, ili da smo zajedno u parku, ako je vreme takvo, ili već negde. Šta kažu posetioci sinoćne tribine? Dakle, je li bilo pitanja različitih? Kakve su vaše impresije, vaš utisak? Da, bilo je vrlo zanimljivo. Moj je utisak, ja sam bio iznenađen brojem ljudi u sali, očekivao sam da će biti dvoje do troje njih. S obzirom da je tema nova, šalim se. Bilo je onako zanimljivih pitanja. Bio je jedan, na primjer, samohrani otac, odnosno tata koji se bori za starateljstvo nad svojim detetom, sa ženom koja opet ne želi da mu to omogući, pa je bila tema da li je za decu bolje da starateljstvo bude podeljeno između oba roditelja ili da bude samo kod jednog, pa je bilo pitanje zašto u 90 i više od 90% situacija starateljstva u Srbiji dobijaju majke, a ne očevi. Ja tu ne želim da napadam majke, jer nažalost u većini slučajeva se očevi nekako sami od sebe i povuku. Ali ima i onih očeva koji ne žele da se povuku, a primorani su, pa smo malo pričali o tome. Pričali smo o tome da li je bilo bolje imati porodicu u SFR Jugoslaviji nego sada u Srbiji, i po čemu se odrastanje i detinjstvo, a i roditeljstvo u staroj Jugoslaviji to je interesantna tema. Odakle ta tema u vama? Pa postavio je jedan mladi sociolog koji studira u Nemačkoj, ako sam dobro razumeo. I njega je to zanimalo valjda iz profesionalnih razloga. Onda smo se svi složili da je pre 30-ak godina bilo mnogo lakše i roditeljima i deci. Roditeljima je bio dovoljan jedan posao, i taj posao su završavali po pravilu oko 3-4, imali su mnogo više vremena onda da dođu kući ranije i da budu sa decom i da imaju vremena i za sebe i za svoje partnere i da izlaze i da se druže sa svojim prijateljima, ali i da budu podrška deci u odrastanju, u spremanju nekih, ne znam, ispita, testova kontrolnih za škole i tako dalje. Sada svi radimo po 2-3 posla i nemamo vremena toliko, i to je
to je glavni problem i glavni izazov i za očeve i za majke. Rekli ste da očevi uglavnom više rade, to ne mora biti pravilo, ali čini se da nekako, ako već se upoređujemo sa nekim prošlim vremenima, da danas imamo dosta ovih modernih mama koje nisu zaposlene, kojima je negde ovaj posao biti majka i kod kuće, dakle, ili kako bi to rekli, menadžer, organizator poslova, srećom imaju mogućnosti za to. S druge strane, to možda proizvodi neke druge posledice. Pa, imamo zanimljivu pojavu, mada je mnogo ređe, da imamo i tate koji ostaju bez posla. Jedan takav je bio i sinoć na tribini, rekao je da je sticajem okolnosti on taj koji ne radi, a njegova žena radi, pa se on više bavi decom. I bio vrlo srećan zbog toga. I priča nam je kako je osmislio, pošto ima malo više slobodnog vremena, i neke aktivnosti sa decom koje sprovodi u vrtiću. Pa je onda neka vrsta pomagača vaspitačicama tamo u vrtiću, što je lepo. Divno. Ali jeste problem to što žene ne mogu da ostvare svoje pravo na rad, toliko kao muškarci. I mislim da bi najbolje i za muževe i za žene i za njihovu decu bilo da podjednako imaju vremena i za posao i za decu. To nije situacija samo u Srbiji. To je u velikom delu sveta, nažalost, tako. Mali je broj zemalja gde su žene relativno ravnopravne i gde mogu zajednički da se bave decom sa svojim muževima, pre svega u Skandinaviji. Tako da ne treba mnogo da se mi sad tu nešto brinemo da smo mi, ne znam, gori od sveta. I u Austriji, u Švajcarskoj, na primjer, koji su kudi kamo razvijeni od Srbije, se sada vodi borba za to da se muškarcima omogući ono takozvano porodiljsko odsustvo. Da muškarci dobiju mjesec dana plaćenog odsustva kada postanu tate, da bi mogli da budu sa decom. To je u Skandinaviji svakodnevica, u Švedskoj muškarci imaju 6 meseci, u Norveškoj 3 meseca i tako dalje. A ovde se polako, to jest u nekim zemljama bliže nama, ljudi bore za tih mesec dana. Ja bih volao da vidim da se to dešava i u Srbiji. Da muškarci u Srbiji dobiju mesec dana plaćenog odsustva da budu sa decom. Mislim da bi to bilo dobro i za mame i za tate, a bilo bi dobro i za poslodavce. Jer, dragi poslodavci, važno je da znate da muškarci koji više borave sa decom, to pokazuju istraživanja, su produktivniji i efikasniji na poslu i odgovorniji. Da. Tako da i to treba imati u vidu. Na što ste trenutno fokusirani? Znamo vas iz medija, znamo vas kao autore različitih, vrlo socijalno angažovanih emisija. Po struci ste psiholog. Šta trenutno radite? Trenutno na Radio Laguni već 4 meseca vodim emisiju Tata, ti si lud, koja je posvećena upravo ovoj temi o očinstvu. U emisiju mi dolaze isključivo tate i pričaju o svom roditeljstvu. Ne znamo da je takva emisija postojala. Pa ja mislim da nije. Ja ne znam da jeste postojala. Ako jeste, neka me neko ispravi. Dakle, emituje se subotom od 10 do 11 na Radio Laguni. Ja imam i svoju stranicu na onom Mixcloudu čuvenom. Pa ljudi mogu i tako preko interneta da slušaju emisije kada hoće. Sutra, u subotu, mi je gost Aca Celtic, čuveni pravoslavni Kelt, ortodoks Kelt, koji je tata 2 dece, pa je on pričao o svojim dilemama i pitanjima koje postavlja sam sebi i o kojima sa suprugom diskutuje, o tome kako on podiže decu. Razgovaram tako sa raznim ljudima, sa raznim očevima o tome kako je to biti otac. Prošle nedelje, to je subote, gost mi je bio Bojan Žirović, glumac, koji je prvo imao 2 dece, sina i čerku, i onda je želeo da dobije 3. I onda su odjedan po dobili 3. I sad imaju 5 dece i to već velike. Pa je onda on pričao kako je to biti tata 5 dece i to 3 odjednom. Kako je to iznenađenje prihvaćeno, ja? Da, ali se negde trudim da prosto bacim malo svetlosti na to da i muškarci podjednako kao i žene žele da budu roditelji, samo možda nemaju toliko vremena. Nije stvar toga da nemaju želje, nego prosto su neke druge okolnosti u pitanju. Da zaključimo ovaj razgovor pitanjem, opet dakle vezanim za taj odnos muškaraca i žena, nekako ne možemo da to preskočimo, kada bi bili realni, je li muškarcima možda teže ipak da budu roditelji, nekako da su možda i ugroženiji nego što se to zapravo priča u medijima i oko nas? Ja mislim da je to jedan veliki stereotip. Muškarci kada ostanu sami sa decom i kada im se ukaže poverenje da budu sa decom, možda nama treba malo više vremena da naučimo neke stvari.
nisu džaba žene majke. Žene su u mnogo čemu sposobnije od muškaraca. Na kraju krajeva žive u proseku 5-6 godina duže od muškaraca. Ali mogu i muškarci da budu podjednako dobri roditelji. Samo im treba ukazati poverenje. Ima ona česta situacija, neću sad da optužem nikoga, ali česta situacija da kada dođe beba u kuću, da onda i supruga, ali i neke druge žene tu, bake, jedna i druga baka dođu i kažu, ajde sad ti, sine, zete, idi ti tamo, operi sudovi, skloni se, mi ćemo ovdje. Znači, treba tatama ukazati poverenje, tate to mogu i tekako i gledam ih po parkovima kako vrlo vešto i brzim uvežbanim pokretima menjaju pelene ili rade neke druge stvari. Samo treba prosto im pružiti malo više vremena i mogućnosti da se time bave, a onda se priroda postara da to krene svojim putem, jer se pokazalo istraživanjima da i kod muškaraca se luče oni hormoni sreće kada drže bebe i decu u naručju, a onda kada jednom osetimo dejstvo tih hormona i kad se napunimo tom pozitivnom energijom, onda se navučemo na to i onda je teško da se odvojimo od toga. Dakle, puno predrasuda, ne znamo dovoljno, ne čitamo dovoljno i nekako isključujemo jedni i druge vrlo lako. Treba u stvari da budemo otvoreni, da što više komuniciramo i sa decom i mi odrasli između sebe i otvorena komunikacija o bilo čemu je put ka rešavanju problema. Hvala puno, Mišo, na ovim temama. Hvala što ste odvojili vreme za ovu temu, stvarno je važno. Kako ne, važno je da čujemo svi, i oni koji nisu tate i oni koji su tate, a i mame, pre svega. I mame, i baki, i deki, i tetke, i stričevi, svi ostali. Hvala puno, sreći u daljem radu. Važno.